Ja sećam, išao sam nešto od te politike, zradio tamo visere, prolazim pored Trozupca, tamo u Nušiću. Arkan sedi i oko njega su raspored. Tad su bili, nisu bili mobilni, nego oni veliki, znaš, ono, lajavci. I ja ga vidim, priđem, pružem ovako ruku, on me gleda jedno 15 sekundi, ja mislim su mi to najduže u životu. Gleda me onak, ima oče, znaš, ono kao, one plišani meda, pa kad nastaviš crne dugmiće, ne vidiš ništa u njima. I pruži mi ruku, kaže, u smislu štitite to što si dobar srbljen, porodičan čovjek, imaš tvoje dece. I onda na Marića, znaš. Tog mislo, a onaj, znaš, da pusti onaj tekst i tako. Tako da je to bilo ta vrsta, recimo, Ceca koja je živjela s njim, Svetlana, to kaže mi, ovdje kaže, sećam se, ja znam da me ona štitila kod njega, zbog emisije Biseri iz 92. godine. Ili 93. u proleće, kad se je vratila iz Švajcarske, kad je pisano svašta o njoj. I kad se ga rekao, mogu biseri, ali da te postoje sa ona pitanja o čemu se priča sada, da te to Šišo Arkana nije ne poznao uopšte u to vreme. I mnoge druge stvari, gde je pevala, pod kojom zaslom i tako. I sad ona meni posle pričala, kaže, on je rekao da neće doći ni jednu moju emisiju, znaš, 6 godina stvarno tako bilo. Ali kaže, da si vidiš, kaže ona neki što su bili oko njega, pa kaže, kad se pojavi tekst nekih drugih, viču, komandante, ne opraštaj mu, ovi su, to su mojih zemljacima. Tako da je bilo, ali moram priznati da je i on očigledno ceni ljude koji imaju svoje mišljenje. To možda, očigledno je to, to se vidi i posle one rečenice koju mi je kazao posle svega onoga što su mi pisali, sećamo, njega se najviše u stvari nerviralo neko što bi se danas moglo reći sitna podjebavanja, znaš kako bi to rekao. Recimo mi objavimo sliku Arkan sa nekim psom i kaže, Arkan je njegov verni pas Lux, to je kao na Titovo, pa neka deca, on ga je milo, pa kaže, drug Arkan je primio delegaciju pionira, ja znam da je zbog toga, ali to je, znaš, to je sve onako suviše nekako, a pritom nikada u toj dugi, kako se pisao, nekada nam kažu, sveća se kad su mene zvao jedan za jedno od tabloidnih novina, sve vremeno, da li bih bio glavni urednik, kaže, deca mene naše, pa da kako se mi pisali u dugi, a kaže, nađite sličnost, bilo kako između dugi, da nikada niko za porodično ove nije dinut. Arkanu nikad ništa nije dinut u porodici i pored supruge s kojim imamo 4 dece. I s tim zašto Cetar ili osam. Dakle, postoje neki kodeks ovog novinarstva, nešto tvoje što radiš javno, ako si javna ličnost, onda odgovaraj i za ono što se tebi ne sviđa, tako? Ali pritom ne diraj nekoga, niko nije iz porodice kriv što je tata takav ili mama. To je ovo. Da, da.